Mislim da Ako su izbori izlazi, znači u Nišu treba izaći. Mesto za glas većine. Jedan glas ne može da promeni nešto. Info udar. Zovem se Svetlana Arsić, imam 29 godina i bavim se novinarstvom. S obzirom na to da bi ova vlast najradije ukinula instituciju izbora, nekako mi se čini da ne treba da im priuštimo pored svega još i to zadovoljstvo. Tako da što se mene tiče, uopšte se ne postavlja pitanje da li treba izaći na izbore. Živci su nam definitivno rastignuti do krajnje granice, ali važno je da izdržimo do tog 24. septembra, onda je valjda vreme da kažemo sad je dosta. Šta će biti 25. septembra, to ćemo znati kad isti dođe, tada ćemo znati šta treba da radimo. Postaviti sebi pitanje da li jedan glas može da promeni nešto, isto što i postaviti pitanje svrhe održavanja izbora uopšte. Jedan glas ne može da promeni nešto, ali više takvih glasova na jednom mestu svakako mogu. Mislim da Ako su izbori izlazi, znači u Nišu treba izaći. Mesto za glas većine. Jedan glas ne može da promeni nešto. Info udar.